Njega jebem, ti pijem njega. Svidio jebem se! Hajde, reći, koji je? O, ljudi, kao svidio. Ujutre, kar, koji je bolje vozio? Jebuo te konja, kare da je Garo, ja ću od njega staviti ga usta. Ko ne bude Garo bio, ja ću... Ne, ja se radim, ne bude moja zapad. Jer ja dao kukana, koji ima ovo konja?